I pozdrav svima ljudi, Ferdiot i ljudi, dobrodošli na moj novi klip. Danas ćemo da prizivamo vešticu u 3:33, znači ljudi. Sad je sat ljudi 3:31. Znači ljudi, jedva sam se probudio ovako da snimam ljudi. Znači, ne znam ljudi, jedva sam se probudio. Znači ljudi, prizivat ćemo vešticu u 3:33. Sve što vam treba za ovo prizivanje jeste hovka, papir i to je to ljudi, znači. A na papiru trebate da napišete 6 puta veštica pojavi se, veštice pojavi se. Znači ljudi, iskreno se nadam da će se ništa ne dogoditi. Prosto sam, kad sam ustao ljudi, imao sam buku napolje kao nešto da lupa. Kao da me priziva nešto, kao da rekao, Ferdiane, to sam ljudi čuo napolju, znači. Iskreno se plašim, zato sam okrenuo kameru na prozor da se vidi nešto, tako, ako uhvatim na kameru ljudi, tako. Znači, u 3:33 ćemo početi da, 3:33 ćemo početi da je prizivamo ljudi, znači, ljudi, znači, iskreno se plašim. Znači, ako niste, stavite like i subscribe. Znači, stavite like i subscribe. Ako stavim na primjer neki klip, još neki ovakav, znači ljudi, doći će vam video da sam stavio ljudi, znači, znam da sam rekao previše puta, znači, ali ljudi, samo da češljam kosu. Znači, čekamo 3:33 ljudi. 3:33, znači možemo da počnemo da prizivamo, ajmo. 6 puta da napišemo, veštice pojavi se, veštice pojavi se. Znači, treba mi mnogo da napišem, već sam jedno napisao. Napisao ću brzo. A umjesto se čuje. Oh my god, ljudi, što to čuje? Možda je neko stao ljudi da pije vodu, ne znam ja. Još jednom. 5, 6, saču. Ljudi, kao što možda vidite brojke, znači 1, 2, 3, 4, 5, 6. Znači ljudi, napisali smo na papiru 6 puta, sad moramo da kažemo 6 puta veštice pojavi se. Veštice pojavi se, veštice pojavi se, veštice pojavi se, veštice pojavi se, veštice pojavi se. Oh my god, tu je ljudi, samo da nema, vidite li ljudi? Oh my god, ljudi. Oh my god. Vidite ljudi? Ljudi, znači, krenuo sam kameru na mene. Oh my god, ljudi. Tu je još, stoje ljudi. Oh my god, daj da vidimo. Ajde, ostani da vidimo da li je tu. Da vidim neko da nije na prozoru. Nema nikog. Ajde da vidimo da li je tu. Ljudi. Oh my god. Ja se nadam da se ovo video na kameri, znači ljudi. Tu je bio, tačno tu ljudi. Znači tačno tu je bila. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Tu je znači bila. Tu je znači bila ljudi, ne mogu da vjerujem. Ne mogu da vjerujem. Ja se nadam da se ovo na kameri snima. Oh my god, tu je ljudi, oh my god. Znači, evo ljudi, nestali pojavio se. Oh my god. Ajde da vidimo ko je sada. Oh my god, nestaje. Nestaje ljudi. Nestaje ljudi. Nema je. Iskreno se plašim ljudi. Ako ste na ovaj video uživali, lajkujte, subscribe se na kanal, ako se video na sljedeći klip. Pišite mi koga još da s ovim i pratite mene Instagram obavezno. Pozdrav! Hey,